Fantastični smaragd mora biti na ovom brodu. Niko neće uzeti naše blago. Niko. Da. Glave gore. Šta je ovo? Proveri. Šta ovo bi? Ja, ovi tipovi su baš uvrnuti. Ovamo. Hajde, Triksice, sredite ih. Pazi, Stela! Ovo je skoro komično, zar ne? Ajmo odavde. Virtualna projekcija. Stela, da li ti treba pomoć? Ostao je još ovaj. Ha? Ovo nisam očekivala. Ha? Vodeni zraci! Flora, ovaj je tvoj. Nema frke, Blum. Odustani odmah, mala. Nema šanse. To ti misliš. Zeleni udar. Odličan potez, Flora. Blum, pazi. A sada da nađemo smaragd. Ne tako brzo, Blum. I kuda si krenula uopšte? Blum. Eldora! Čudno. Uopšte se ne sjećam šta sam htjela da kažem. Oh, da. Nemojte predugo ostati u svetu legendarijuma. Inače ćete zauvek ostati izmišljeni likovi. Zauvek. Koliko imamo vremena? Ja nisam sigurna, ali ne previše. Sestre, sveže vesti. Ako se zadržimo ovde predugo, ostaćemo zauvek. A, sa ovim likovima sigurno neću provesti večnost. Ćao! Idem sa tobom. Nemamo vremena. Taj smaragd mora biti ovde negde. Svetleća zvezda! Vreme ističe. Moram ga naći što pre. Misli, Blum, misli. Mora biti negde ovde. Evo ga! Našla sam ga! Svaka čast, Blum! Uspela je, našla ga je. Odlično! U poslednjem trenutku. Magični štapići. Da smo još samo malo ostale tamo, postale bismo imaginarni likovi. Ko to kaže? Pogodi. A kako sada znate da smo stvarne? To recite vi meni. Odlično si to izvela, draga. Bravo!